I pozdrav ljudi, dobrodošli u novu epizodu. Opa, ko je to sad? Ovo je stigao neki paket. Ima i neki papir. Da vidimo što piše. Dragi Rupa na saksiji, 1000 subscribera nije mali broj. To je više nego što ima stanovnika u Vatikanu. To je više sabova nego što ih ima zvanični kanal RTS zabavni program. Pa ovako ljudi, to oba jesu istina, stvarno. Iskreno da meni dajete 150 dinara svakog meseca, ja bih ovde na kanalu verovatno imao live stream sa bar 5 striptizeta i rešio bih problem poplava na celom Balkanu, tako da u suštini to je više kritika za RTS nego što je pohvala za mene, u svakom slučaju sram da ih bude. Nego da nastavim i s ovim pismom. Prvi play button se dobija tek kad se pređe 100.000 subscribera, ali svi znamo da je cifra od 1000 prvi cilj svakog ko je rešio da ostavi trag na ovom sajtu. Prvi korak je uvek najteži. Pa i ovo jeste istina ljudi, definitivno. Mislim, iskreno, koji god youtuber da kaže da mu na početku nije bio cilj da dostigne 1000 subscribera, da mu je to delovalo kao neka velika cifra, ako kaže da nije tako, verite mi, laže 100%, to važi i za Muđu, to važi i za PewDiePie-a, važi i za Leaf is Here, apsolutno bilo kog youtubera koga vi sad vidite da ima stotine hiljada i milione subscribera, verite mi, ovo je prvi cilj koji je možda čak i najteže dostići, stvarno. Iskreno nema ništa gore nego kad pravite materijal i kačite ga u suštini da biste ga vi sami gledali ovdje. Tako da, hvala vam ljudi na 1000 subscribera, stvarno nije mala cifra, ja sam vrlo ponosan na to. Naravno, ne bih to uspeo bez vas, nego da nastavim i s ovim pismom. Naravno, ova pošiljka nema veze sa YouTube-om i svi znamo da si je ti napravio, ali nam je drago da si okupio toliko ljudi i od Rupe na saksiji napravio iole relevantan kanal. Samo nastavi ovim tempom i pravi play button će stići pre ili kasnije. Uživaj u play buttonu od stakla. Puno pozdrava, Serbian Games BL, Muđa, PewDiePie, Leaf is Here, Kimstar, Cile, KSI, Jaserštajn, LA Beast, ekipa iz državnog posla, bivše kolege iz animatorskog odeljenja Pixar studija i Papa Franjo lično. Čoveče, koja ekipa. Pa ajmo mi da otvorimo da vidimo šta se ovde nalazi. Ajmo ovamo gde ima više mesta. I evo ovde imamo malo više prostora, a i Macan će nam praviti društvo. Pa da vidimo šta se nalazi unutra. Baš se pitam da li sam uspeo nekog da prevarim s ovom poštinom trakom. Macane, pa ti nisi ni vidio šta je unutra. Ajde, sad ćemo da pogledamo. Evo, Macan je pobegao od uzbuđenja. I šta se nalazi unutra? Rupa na saksiji, congratulations for surpassing 1000 subscribers. Yeah, baby. Stakleni play button. Ovo sam od uvek želeo. Šalim se, naravno. Samo što, evo da ga izvadim prvo, pa da lakše baratamo s njime. Evo ga, kao što možete da vidite, odlično je ispao, meni je baš drago zbog toga, nego moram da kažem, naravno, nisam sve sam uradio, oko ovog posla su mi pomogli momci iz ateljeslon.com, evo ovde se nalazi sajt, u deskripciji ću ostaviti Facebook stranicu, lajkujte ako vas ne mrzi, u svakom slučaju ja sam prezadovoljan kako ovo izgleda. Eto ljudi, pa da vam se zahvalim za 1000 subscribera, stvarno ne mogu da vam opišem koliko mi je drago zbog toga, prvenstveno zato što sam uložio neki trud u ono, ali nije mi bilo teško zato što sam radio stvari koje inače volim, pa sam hteo na ovaj način da obeležim ovaj trenutak. Naravno, ovo ne znači da je ovome kraj, ovo mi služi čisto kao motivacija i da obeležim, kao što sam rekao, trenutak, jedan bitni milestone koji sam prešao u ovoj YouTube avanturi. Šta da vam kažem ljudi, hvala vam, da nije bilo vas od ovog ne bi bilo ništa. Kao što sam rekao, to je noćna mora svakog ko je krenuo da se bavi ovime na početku kada nemate nikoga još,
kada uploadate nešto i klip vam vidi 10 ljudi, mislim u principu može da deluje ovako malo deprimirajuće, ali zato eto kad se pregura, ipak, šta da vam kažem, dobijete, bukvalno, ja stvarno vas sve puno volim i vi ste moja YouTube porodica, ne znam kako drugačije, stvarno, toliko mi je drago, eto što sam imao kontakte, ja se trudim sa svima vama da imam komunikaciju preko interneta, trudim se da odgovorim svako ko ima pitanja na klipove koje pravim. Da, i za to sam isto hteo da vam kažem, što se tiče klipova, ne znam sad ko me prati od početka zna, ali u principu, ja se stvarno trudim da snimam raznovrsne klipove, u principu trudim se da snimam stvari koje me zanimaju. Kako sam krenuo i to, o tome ću da pravim neki drugi klip. Za sada imam, ne znam, imam nekoliko klipova o akvaristici, imam o biljkama, imam tako neke razgovore sa samim sobom u suštini, tako komentare na neke događaje, ali eto, većina vas trenutno me zna po Pokemon Go igrici. I iskreno ljudi da vam kažem, ja volim da igram igrice, samo što eto imam problema sa tehnikom, trenutno ne mogu da snimam nešto puno igrica, zapravo ne mogu uopšte da snimam igrice pošto mi se komp raspada. Ja se nadam da ću neko dogledno vreme nabaviti neku malo bolju konfiguraciju pa da mogu da se posvetim malo ozbiljnije tome, naravno da bih to voleo. Kao što možete da vidite što se tiče Pokemona i tu zadovoljavam neki minimum, neki će se verovatno složiti da ne zadovoljavam čak ni minimum što se tiče snimanja Pokemon Go igrice, ali eto mora da se počne od nekud. I to sam hteo da vam kažem samo, definitivno nije mi cilj da snimam, pošto imam dosta takvih pitanja, nije mi cilj da snimam samo Pokemone, ali kao što vam kažem, ograniče sa tehnikom trenutno, tako da će biti definitivno Pokemon i dalje, zato što se meni sviđa igrice, ima i nekih tu stvari koje im zameram, ali sve u svemu, ja volim Pokemone zato što je to prva igrica koja me izvukla napolje. Znači, ni jedna jedina igrica druga nije imala tu moć da me natera, da ja zbog igrice izađe napolje, ne za drugo, ja volim da provodim vreme napolju i to. Ali, kao što kažem, neće biti samo Pokemona, ja se nadam u neko vrlo skorije vreme krenut ćemo i sa nekim drugim igricama, bit će tu i komentare, iskreno, to bih najviše i volao da radim, ali o tom potom. Eto, ovom prilikom sam stvarno hteo samo da vam se zahvalim za podršku koju sam dobio do sada, sudeći po komentarima i po odnosu like, dislike, ja verujem da će ta podrška biti veća, samo eto, prođe malo vremena da se to razvije. Mislim, ja ljudi stvarno ne mogu da vam se dovoljno zahvalim kad ja dođem i vidim, imam klipove koji imaju preko 100 lajkova i 0 dislajkova. To je za mene fantastično. Kad sam kretao u celu ovu priču, ja ne mogu da verujem, inače, nije da pozivam, nije da ih želim, daleko od toga, ali eto, kakvu dobru i lepu bazu sam ljudi napravio, kako smo eto stvarno 1000 nas koji su totalno korektni ljudi i sve to, znači niti je bilo vređanja, niti me je neko hranio govnima, to je za mene fascinantno ljudi, jer ja znam šta je internet. I da niko to do sada ne radi, mislim kažem, ne želi da sad to počne da se dešava, samo eto, hoću da vam kažem, kako cela ova priča u suštini eto tako lepo izgleda za sada, nemam nameru uopšte da stanem što se toga tiče, kao što sam rekao, sad se osjećam kao da smo krenuli na neko putovanje i pre toga smo imali neki auto koji smo u suštini, ne možeš ga upališ, moramo da ga guramo svi zajedno onako malo po malo, pa sad smo pokrenuli taj motor, ima tu 4 cifara subscribera, tako da ja mislim da će ovo biti sve u svemu jedno lepo druženje. Ne znam, ako uživate, makar delić onoliko koliko ja dogledate moje klipove, onda ću definitivno nastaviti da snijamo i kao što sam rekao, ovo je tek sve početak, bit će tu novog još materijala, bit će svačega u suštini, nego da mi krenemo na najavljeni giveaway. Pa ljudi, ja kao što sam vam rekao, znači u najavi ništa skupo, ništa bahato, jednostavno samo sam hteo da obeležimo sve ovo. Ovo ću definitivno staviti na zid pored kompa kao odličnu motivaciju da me podsjeća na sve vas, na moju veliku YouTube porodicu. Poklanjam ove staklene batone, kao što možete da vidite, oni nisu u kutiji, ja sam ih u suštini napravio 3 jer nisam imao pojma kako će to da ispadne. Kao što možete da vidite, sva 3 su ispala super. Tako da, eto, želeo bih da poklonim nekom od vas, znači 2 puta po ovaj stakleni baton, s tim što, naravno, ukoliko želite da ga osvojite, morat ćete da like i subscribe-ujete stranicu, to je jedan uslov koji je manje bitan, drugi koji je vrlo bitan uslov,
morate da imate neke klipove na svom kanalu. Znači, u suštini ovo neće otići nekome koji ima prazan kanal, znači morate da imate kanal i barem jedan klip koji je duži od 2 minuta, da ja to vidim u suštini da kako se to odvija. Ja ću to, kažem, dati nekome, pogledat ću, znači u suštini neće uticati na to da li mi se klipovi sviđaju ili ne, pogledat ću ako imate neke, ako se trudite oko YouTube-a, definitivno neko od vas će ovo dobiti i u narednih nedelju dana ću objaviti u nekom od klipova koje osvoji ove staklene batone za 1000 subscribera, da, ostavite i komentar giveaway dole u klipu. Znači, like i subscribe, ostavite komentar, napišete giveaway i bitno je da imate nešto od sadržaja na vašem kanalu i ja ću vam u narednih nedelju dana javiti ko je ovo dobio. Još jednom, ljudi, hvala vam puno, stvarno, izuzetno mi je drago što se situacija ovako odvila. Nadam se da to nije kraj, da je ovo tek početak. Pozdravljam vas sve i vidimo se u nekom drugom klipu. Ćao!